Znači, vi ste od Dragana dobili uvod u to šta su procesi. Dragan nam je objasnio već da ono što mi želimo da uradimo u okviru ovog dela kursa jeste da naučimo na koji način se ti procesi modeliraju. To nam je ono najvažnije. Postoji više načina da modelirate jedan proces, a način koji ćemo mi koristiti jeste korišćenje notacije koja se naziva BPMN ili Business Process Modeling Notation, notacija za modeliranje poslovnih procesa u bukvalnom prevodu. Notacija sama znači da se radi o nekim vizualnim grafičkim elementima koje vi kombinujete tako da opišete proces koji ste možda zamislili u svojoj glavi, proces koji je neko vama komunicirao preko e-maila ili u Word dokumentu narativnim opisom, a vi želite da ga pretvorite u grafički opis koji se jednostavno mnogo lakše razume. Zašto se procesi modeliraju, vidjet ćete, čut ćete i danas, to je vrlo važno da znate. Ono što je sasvim očigledno jeste da vi želite model procesa da bi svi, da bi vaše radno okruženje taj model procesa moglo da razume i da bi na osnovu tog modela procesa vi mogli da razmenjujete informacije. Ako taj model procesa čini određene aktivnosti i kada vi znate koje su tačne aktivnosti, onda ako želite da svom supervizoru ili svom menadžeru kažete da nešto zaškripilo u procesu u određenom trenutku, vi ćete mu ukazati tačno na određenu aktivnost u kojoj je do škripanja došlo. On će uzeti šemu koju vi imate ispred sebe i na osnovu vaše identifikacije odmah pronaći aktivnost u kojoj je došlo do problema. To vam je samo jedan primer, ali ima ih mnogo više. Jedan od drugih karakterističan koji, za koji se koristi softver za modeliranje na kojem mi radimo jeste realizacija i implementacija tih procesa, odnosno korišćenje nekog specifičnog softvera koji vam omogućava da taj model pretvorite u program. Bukvalno u softver koji će vam pomoći da se taj softver, da se taj proces izvršava. Šta radimo? Danas ćete dobiti uvod u ovu notaciju, vrlo brzo, i na kraju u drugom delu časa definisat ćemo projektne zadatke. Nažalost, samo za vas četiri. Definisat ćete domene koje poznajete, bez obzira da li se radi o domenima u okviru koje poznajete zato što radite u određenoj firmi, ili se radi nečemu što ste upoznali zato što ste tamo radili, ili nečemu što vam je hobi, ili nečemu četvrtom što je čisto vaše interesovanje. Ako ni toga nema, onda ćemo naći nešto što će iskoristiti za vaš projektni zadatak. Sledeće nedelje instalirat ćete softver, ja ću vam danas dati instrukcije kako da ga skinete. U međuvremenu možete to i kući da radite, nije potrebno nikakvo upustvo za instalaciju tog softvera. Na licu mesta ćemo sledeće nedelje instalirati softver, pošto ćemo na tom softveru ovde za redne vežbe raditi. I vidjet ćete koje su osnovni koraci u izradi ovih modela. Korišćenje softvera je prilično jednostavno, ali ima neke stvari koje morate da znate unapred, da biste produktivno i brzo i efikasno koristili softver, tako da nećete se baš uzdati u samu intuiciju i generalno znanje o tome šta je BPMN notacija, zato je vrlo važno da budete ovde sledeće nedelje, kao i svaki naredan. I zajedno ćemo raditi prvi uzorni zadatak, gde ću odmah pokazati opis procesa, koji je narativni, na osnovu kojeg ćemo mi prepoznati elemente procesa i svaki od tih elementa procesa modelirati korišćenjem ovog softvera. Treća i četvrta nedelja će nam služiti da uradimo drugi i treći uzorni zadatak i tada u okviru tih nedelja ćemo već očekujemo da već imate nešto spremno, ne gotov model procesa, ali nešto na osnovu kojeg možemo da razgovaramo o vašim procesima. Možda možete da postavite pitanja da ja mogu da vam odgovorim, da vi taj odgovor razumete i tako dalje. Zato je vrlo bitno da budete stalno u toku, jer nemate ni vi ni ja nikakve koriste toga, dolazite ovde da ste potpuno neaktivni u kući. Očekujemo od vas da se pripremate za taj, za izradu tog projektnog zadataka dok vežbe traje. I peta nedelja ćemo iskoristiti za završene konsultacije i ako je potrebno još jedan uzorni zadatak. Šta je proces? Ste vi čuli u toku prošle nedelje, na prošlom času. Ono što iz te definicije jeste bitno da razumete jeste da je proces nešto što se odvija u okviru planiranih koraka koje nazivamo aktivnostima, pri čemu svaka od tih aktivnosti obavlja određeni akter.
pri čemu karakter može da bude čovek, može da bude organizacijna celina, može da bude preduzeće, može da bude software, može da bude internet servis. Bilo šta što ima nekakvu izvršnu funkciju, bilo šta što može da vrši neku obradu podataka ili može da realizuje neku funkciju, kako god ona bila. Tako definisan proces deluje vrlo abstraktno. Međutim, moguće je taj proces dodefinisati, tako da ta definicija čak bude i formalna. Što znači formalna definicija? To je definicija, da abstrakujem baš do kraja, definicija koju računari mogu da, da koriste. Definicije koje računari mogu da interpretiraju šta više i da pretvore u neki računarski oblik, da eventualno izvrše i da na taj način pomognu ljudima, organizacijalnim celinama, preduzećima, da taj proces implementiraju u određenom domenu. Procesi se ne modeliraju i implementiraju samo, postoji mnogo stvari koje sa procesom, jednim procesom možemo da radimo i ovdje vidite, vidite neke tih aktivnosti. Realizacija procesa u jednom preduzeću počinje modeliranje. Modeliranje je postupak u okviru kojeg vi jednu abstraktnu predstavu o nekom domenu, u ovom slučaju, nekom pojmu kao što je proces, pretvarate u predstavu, pretvarate u manje abstraktnu, u konkretnu predstavu i to korištenjem određenih formalizma. Ti formalizmi su obično jezici. Oni jezici mogu da budu prirodni jezici, jezici kojima mi komuniciramo. Jezici mogu da budu programski jezici, jezici koji se koriste da zadajete instrukcije računalu, mogu da budu notacije, to su određena pojednostavljenja prirodnih jezika i mi ćemo jednu od tih notacija koristiti, ta notacija je BPMN. U okviru faze modeliranja proces ćete dizajnirati. Dizajn je nešto što je, recimo, kreativni deo modeliranja, jer vi kada vi proces modelirate korišćenjem BPM notacije. BPM notaciju znate, kao što znamo i srpski jezik. Jezik, prirodni, srpski jezik je prirodni jezik, prirodan jezik, i njega koristimo da se na neki način izrazimo. Znači, ja sada kroz ovo držanje ovih vežbi, odnosno predavanja, pokušavam da koristim srpski jezik da formulišem znanje o modeliranju procesa. Zašto? Da bi to znanje prebacio na vas. Šta je potrebno da vi upijete to znanje, da poznajete taj formalizam, da poznajete taj prirodni jezik, odnosno da poznajete srpski jezik. I ništa više od toga. Znači, to je jedini uslov da mi možemo da komuniciramo na ovaj način. Međutim, da bi ja dizajnirao proces, moram da poznajem i domen u okviru kojeg se proces izvršava. Ukoliko želimo da, na primjer, napredimo proces nastave na fakultetu, neko bi možda moglo da palo na pamet da implementira, da revidira proces prijave ispita tako što će na portal postaviti formu za online prijavu ispita. To jeste jedan vid revidiranja, zato što jednu funkciju obrade prijave ispita sa ljudi prebacujete na računar. Ili jednu aktivnost unosa podataka sa prijave ispite u računar vi eliminišete kompletno. Zato što je već dobijete te podatke, već dobijete u digitalnom obliku sa web sajta. Evo, da bi ja mogao da dizajniram proces prijave ispita, ja moram da poznajem kako stari proces funkcioniše. Koji su ljudi uključeni u to? Šta sve treba uraditi da bi sve bilo spremno da vi na ispit izađete i da taj ispit polažete? Šta se sve dešava nakon što vi položete ili ne položete ispit sa svim onim papirima, dokumentima, ispitnim prijavama, sa svim podacima koje ste vi posebno unosili u okviru obrazaca koji se nalaze na tim ispitnim prijavama. Da bi taj proces bio dobro dizajniran, ja ne samo da treba da poznajem domen dobro, nego treba dobro da ga poznajem i treba da znam koja dodata aktivnost ili koja oduzeta aktivnost može da proces poboljša. To je proces dizajna. U jednom trenutku ja mogu da se rešim da testiram taj proces. Testiranje nekih procesa može se vršiti sa ljudima ukoliko su ljudi uključeni u donošenje odluka, ali se vrlo često radi i sa računarima, tako što onaj model procesa koji ste dobili nakon faze dizajna prebacite u oblik koji može računar da razume i onda mu zadajete neke parametre, onda automatski prolazi kroz određene aktivnosti. Tako da ne prelazimo, nećemo ići previše one informatički deo, pošto vi ovdje su da dizajnerski menadžer. Naravno, na kraju krajeva možete proces simulirati. Nakon toga ćete proces postaviti. Znači, postavljanje procesa.
pa zaposlili se kod te konsultanta u vašoj kompaniji, platili ste ga velike novce da zamisli kako se vrši proces nabavke u nekom preduzeću za proizvodnju računara. Tako da taj proces nabavke bude efikasan, da vi budete sigurni da je nabavka transparentna, da budete sigurni da ćete dobiti najbolju ponudu, da budete sigurni da ćete dobiti najkvalitetnije dobavljače. I sada, taj konsultant je nacrtao šemu kako taj proces treba da izgleda. Međutim, on treba da dođe, da razgovara sa ljudima koji su do tada radili na određenim aktivnostima koji su bili vezani za nabavku i da taj proces postavi tako da svi znaju ko je njihov posao, sada, u novom procesu, i da taj proces rade najefikasnije moguće. Možda će zameniti neki ljudi, možda će neki čovjek biti odgovoran za neku drugu aktivnost, a neko drugi za neku treću i tako dalje. Kod računarskih procesa, računarskih implementacija procesa, ovo postavljanje znači da ćete model, računarski model, prebaciti u software, postaviti, implementirati u software koji taj model može da interpretira i da izgeneriše izgeneriše forme koje se koriste recimo za prolazak kroz taj proces. Izvršenje procesa znači da smo završili posao, pripremili smo proces, postavili smo ga, on je spreman za rad i sada ga izvršavamo. Umeđu vremenu možemo njime da upravljamo, možemo da upravljamo nepredviđenim okolnostima koje se dešavaju u okviru procesa. Možemo da radimo audit procesa, da merimo njegove performanse na neki način, da možda razmišljamo o tome šta je potrebno uraditi da bi se proces popravio. Za vreme izvršenja, zatim imamo praćenje u vezi sa tim, monitoring i izveštavanje o tim performansama. I konačno, na osnovu svih parametara performansi procesa do koje smo došli u toku njegovih izvršenja, odnosno praćenja, možemo da vršimo analizu, možemo da vršimo otkrivanje problema, na osnovu te analize možemo da vršimo optimizaciju procesa, njegov reinženjering, reviziju procesa da bismo došli do nekog boljeg procesa, proces u kojem imate manje aktivnosti, proces u okviru kojem će možda neke aktivnosti promeniti redosled i sl. Model poslovnog procesa je reprezentacija njegovih koraka, učesnika i logike odvijanja. To je najprostija definicija za model procesa. U toj definiciji se sadrži na neki način sama definicija šta je proces. Očigledno je proces nešto što čine koraci koji se odvijaju okolo njega, učesnici koji su odgovorni za te korake i logika odvijanja. Šta može da bude logika odvijanja? Da vi imate aktivnosti, sve koje se sprovode u okviru nekog procesa. I te aktivnosti ćete na neki način označiti. Aktivnost A1, aktivnost A2, aktivnost A3, aktivnost A4. Da imate učesnike procesa. Imate neke, možda, učesnike koji su softverski, koji predstavljaju nekako računarski sistem. I ono što znate u ovom slučaju jeste da je ova osoba angažovana za aktivnost A3, ova za A1, A2, ova za A1 i ove računare angažovane za A4. Međutim, šta vi od ovoga imate? Vi znate da postoje neke aktivnosti, vi ne znate koji se redosled od te aktivnosti izvršava. Vi ne znate koja je aktivnost početna, koja je završena. Vi ne znate da li će se možda neko granjenje aktivnosti vršiti u ovom slučaju. Logika predstavlja zapravo niz veza između tih aktivnosti koje ukazuju na redosled odvijanja aktivnosti, a možda i niz nekih elemenata koji ukazuju na to da postoji granjenje aktivnosti u nekim određenim tačkama. Naravno, mogu da postoje neki drugi dodatni element preko koji se vrši ispitivanje nekih parametara u toku izvršenja procesa, a onda realizacija različitih tokova aktivnosti na osnovu tih parametara. Primjer, zamislite da imate proces prijave ispita u okviru koje je potrebno doneti odluku da li plaćate prijavu određenog ispita ili ne. Recimo, plaćate prijavu ispita ukoliko izlazite na taj ispit više od 3 puta. Ako izlazite manje od 3 puta, onda ne plaćate. Sad, imate proces u okviru kojeg imate aktivnost prijave ispita. Onda imate aktivnost u okviru kojeg se proces pita
koliko puta je taj ispit do sada prijavljen sa vaše strane. Ako je prijavljen 3 puta, prelazi se na aktivnost plaćanja ispita. Ako nije prijavljen više od 3 puta, prelazi se na aktivnost dostavljanja zapisnika itd. Znači, to je jedan deo, vrlo važan deo logike prijavljenja, vi ćete to imati u okviru vaših modela, odnosno vaših procesa na kojem budete raditi. Zašto vršimo modeliranje? Da bi bolje razumeli postojeće poslovne procese. Znači, vi dođete, počnete da radite u preduzeću u kojem radi 4-5 hiljada ljudi. Na koji način je posao u tom preduzeću organizovan? Organizovan tako što imate bukvalno udžbenike, knjige, obrasce, dokumentaciju, različite druge videove digitalnih informacija u kojima je zapisano šta se tačno dešava i kojim redoslovom u preduzeću. Na koji način su podeljene odgovornosti, na koji način su podeljene određene grupe aktivnosti. U jednom preduzeću imate grupu aktivnosti vezanih za nabavu, imate grupu aktivnosti vezanih za prodaju, imate grupu aktivnosti vezanih za proizvodnju. Ali to je već stvar koju, vjerovatno, do sada već razumete. Procesi se modeliraju da bi se dokumentovali. Čemu služi dokumentacija o poslovnim procesima? Pa kad imate firmu od 4000 ljudi, kada zaposlite 4000 prvog u toj firmi, taj prvi treba da vrši neku odgovornu ulogu, treba neko da ga nauči šta treba da radi. Mislite da neko od ovih 4000 ima vremena da ga drži za ruku i da ga vodi kroz preduzeće i da mu priča da treba da radiš ovo, pa treba da radiš ovo, pa treba da radiš ovo? Ne. On će dobiti instrukcije u vidu nekakvog modela poslovnog procesa u okviru koje je aktivnost koju on treba da izvršava, a onda će dobiti instrukcije vezane za tu konkretnu aktivnost. Sad zavisi od firme, neka firma želi i voli da svaki njen zaposleni razume na koji način ta firma funkcioniše, u kreativnim industrijama je to slučaj, a imate naravno firme koja žele da njen zaposleni zna samo ono što je deo njegove odgovornosti, odnosno njegove aktivnosti, ništa više. U tom slučaju ovaj primer nije validan. Ali naravno validan je u mnogo drugih slučajeva, imate firmu koja žele da vrši akviziciju postojeće firme, ona će pogledati dokumentaciju vezanu za poslovne procese, vidjeti na koji način i da li se efikasno ti procesi odvijaju. Imate firmu koja želi da angažuje dobavljača nekog, dugoročno. Ona želi da uđe u poslovni proces putem dobavljača, zašto ti kvalitet tih poslovnih procesa je garancija kvaliteta proizvoda koja će ta firma isporučiti. Ovo je prvo. Modeli su osnove za istraživanje uticaja organizacionih promjena. Pomenuo sam simulaciju. Šta se dešava sa procesom ako neku aktivnost izbacite? Naprimjer. Znači, to je nešto što vi treba da istražite. Zašto biste izbacili aktivnost? Pa zato što imate situaciju da je možda to možda sredi na dnevnoj bazi, ako vam jednostavno zaposlenje ne dođe sprečeno, ne daj Bože bolestan ili nešto kada drugo sprečeno da dođe. Ta aktivnost tog dana za koju je ona odgovoran ne može da se vrši. Na koji način će to promeniti preduzeće taj jedan dan? Vi to možete da znate u trenutku koliko imate model poslovnog procesa i u situaciji ste da taj poslovni proces simulirate. I naravno da odmah dobijete neki njegov optimizovani oblik koji može da premosti nedostatak ove aktivnosti na bilo koji način. Naravno, ova prednost podrazumeva i velike organizacione promjene. Vi želite, imate veliko preduzeće u okviru koje želite da instalirate neki novi informacioni sistem. To će dovesti do velikih promjena, naravno. Postojeći modeli, postojeća dokumentacija će vam svakako mnogo pomoći da istražite na koji način će ta promjena uticati na preduzeće. I naravno, posljednji ali ne najmanje važno, modeli su osnova za kreiranje poslovnih informacijalnih sistema koje podržavaju odvijanje poslovnih procesa. To sam vam pomenuo. Znači imate model u obliku koji ljudi razumiju, to su one grafičke šeme, gdje ćete kako izgledaju, i imate model koji razumiju računari. Taj model koji razumiju računari možete da implementirate, kao što sam vam već rekao, tako da dobijete maltene informacioni sistem za podršku poslovnim procesima u jednom preduzeću. Što je vrlo važna stvar, jer na taj način vi dobijete jedno okruženje u okviru koje menadžeri ili radnici jednog preduzeća koji razumiju poslovanje, definišu nešto
što se, ne, nešto ti se prebacuje direktno u računu. Šta se time gubi? Gubi se posrednik. A posrednik je programer. Posrednik je neko ko se bavi razvojem računarstva. Najviše problema u realizaciji informacijalnih sistema koje podržavaju poslovanje preduzeća na neki način dolazi zbog nerazumevanja između ljudi koji se bave biznisom i ljudi, da kažem, biznisom. Ljudi koji su domenski stručnjaci i ljudi koji su informacijalni stručnjaci. Ne zato što su oni, sujetni ili se ne ponose ili su glupi, već zbog toga što to različiti domeni jednostavno. Ne možete da očekati jednog programera da razume na koji način se vrši nabavka u nekom velikom sistemu. Mi radimo sa BPM notacijom, ali u softveru u kojem modeliramo procese, iz tog softvera možete da izvezete nešto što se naziva XPDL file. To je opet posebna notacija, ali to je već jezik koji računari razumeju i sami ti mogu da bi interpretirali. To neće biti deo našeg interesovanja i posla, zato što ovo ne treba da bude i nije informatički predmet, ali možete da budete svesni da toga da to moguće ide ako vas možda na tu stranu odvede završni rad ili ako vas na tu stranu odvede karijera, recimo ja sam studirao mašinstvo, ali se sad bavim informacijom tehnologijama, da znate da to može da bude nešto čime možete da se bavite i može da bude dosta lukrativna niša i za zapošljavanje i za sopstveni mali biznis. I drugi oblik koji možete dobijete je Business Process Execution Language. Uslovno rečeno, to je nešto slično ovom XPDL-u, ali nećemo ulazimo sad u to koje su razlike, to već izlazi iz okvira naših interesovanja. Ono što je još bitno da vidite sa ovog slajda, imate softverske alate za modeliranje, mi radimo sa jednom softverskim alatom, iz tih alata izvozite fajlove, kao što ovaj XPDL, a onda te fajlove možete odbaciti u alat za izvršenje, onaj koji će implementirati softver, u alat za simulaciju, onaj koji će vam pomoći da istražite ovaj, na koji način možete da proces unapredite i optimizujete i sam alat za optimizaciju koji će vam uraditi direktno automatizovanu optimizaciju na osnovu parametara koje ste zadali. Parametri mogu da budu minimalno trajanje procesa, minimalno angažovanje, u vremenu u ljudi, u ceni koštanja i sl. Odtud razlikujemo i sad te različite modele, to sam već pomenuo, Business Process Model Notation grafička notacija koristi se za komunikaciju, komuniciranje između ljudi. XPDL se koristi za razmenu definicije poslovnih procesa među različitih alata. Mi dobijamo taj XPDL na kraju ovog seminarskog rada, s tim što ga ne koristimo, nije ono bitno. I BPL je standardni jezik za definisanje elemenata poslovnih procesa, ali se on koristi pretežno za integraciju poslovnih informacijalnih sistema. Koja razlika između XPDL i BPL? Čisto da znate, zato što je ta razlika interesantna da generalno znate na koji način se proces implementuje. Kod XPDL, XPDL model podrazumeva da ljudi imaju neke aktivnosti, ljudi vrše neke aktivnosti. BPL to, mada može da se s pomoću nekih trikova modelira, BPL podrazumeva da računari razmenjuju te informacije, da su računari akteri procesa. Na kraju kraja to su ljudi, ljudi sada ispred računara. Ali BPL je zapravo jezik koji se koristi za integraciju poslovnih informacijnih sistema, jer obezbeđuje da ovaj softver koji je na ovom novom računaru, softver koji je na onom i na onom tamo računaru mogu da razmenju informacije. I to je na strukturirani, na ovom preodređen način, određenom vrednostom. Ovdje imate jedan primjer poslovnog procesa. On je relativno komplikovan, s tim što je u ovom slučaju pojednostavljen, trebalo bi da svi možete da ga razumete, jer verovatno do sada znate, bez obzira to da radite, ne radite na koji način funkcioniše jedno preduzeće. I sad ovde imate jedan proces koji prožima kompletno preduzeće, proces koji počinje od klijenta jednog preduzeća, koji želi da naruči neki proizvod, da kupi. Kome će samo obratiti u jednom preduzeću? Nekom iz službe prodaje, to tako. Ili će to biti neki prodavac u prodavnici, u nekoj kancelariji, nebitno. Prodavac će otvoriti svoj račun, on imaće podatke o narudžbi, on imaće podatke o klijentu, on imaće podatke o proizvodu, ne, on će, neće imati podatke o proizvodu, će izabrati proizvod koji ovo želi da naruči. On imaće količinu, on imaće željeni rok isporuke. I sve te podatke će imati u jedan informacijalni sistem. Taj informacijalni sistem se bavi praćenja podataka
i upravljanje podataka o prodaju. Pre nego što on lansira tu marketing, on možda želi da se uveri da li je taj klijent zapravo neko sa kojim preduzeće želi da ima posla. Naime, imate vrlo častu situaciju da pre nego što nekom nešto prodate, treba da se prisetite da vam je on platio ono što je prethodno kupio. Znači, to ako radite ovde u ovoj zemlji, ali toga imate svud. Znači, morate da znate koja je kreditna sposobnost tog klijenta, jer ako on kupuje nešto što košta 100.000 evra, vi ne želite da budete sigurni da će to zaista da vam plati. Ne želite da lansirate proizvodnju nečega, što je veliko, dok ne proverite renome, credibility, image, finansijsko stanje na kraju krajeva vaše klijente. Vi ćete se vratiti nekom računovodstvu, pozvaćete ga i kažete mu, imam tog i tog klijenta, želim da naručim to i to za taj novac. Dostavi mi njegov kreditni rejting. Želim da znam da li ja njemu mogu da verujem ili ne. Šta je kreditni rejting? Kreditni rejting je brojka. 2,3, 5,4. To nama ništa ne znači, ali znači njemu. Zato što u službi, u preduzeću, postoji interna pravila koje definišu opseg kreditnih rejtinga koji su prihvatljivi za određene aktivnosti sa klijentom. Ako je kreditni rejting tog klijenta manji od 2,6, primit ću narudžbinu manje od 100.000 evra, ali neću imu veću. Ako je kreditni rejting malo bolji, primit ću mu i veću narudžbinu. Ako je kreditni rejting gori, onda mu neću primiti tu narudžbinu, neću mu primiti ni jednu narudžbinu. Ili ću upisati uslove plaćanja različite. Uslove plaćanja mogu da avansno, može da bude u ratama, može da bude mesec dana nakon isporuke, sa grejs periodom i tako dalje. Sve to će prodavac odlučiti, ali treba mu podatak o tom kreditnom rejtingu. Dobit će ga za računovodstvo. Kako će taj podatak ova služba računovodstva dostaviti? Pa opet će doći u svoj informacioni sistem, uneće podatke o klijentu. Ako ste poslovali s njim ranije, onda ćete te podatke dobiti odmah. Ako niste, onda vam je potrebno neki research. Pozvaće ga ponovo i reći mu za tog i tog klijenta kreditni rejting je taj i taj. Recimo da je sve ok, on kreira narudžbu. Nakon što je kreirao narudžbu, poziva ovog iz logistike. Recimo da taj proizvod imate na stan, imate na lageru, ne treba da ga proizvodite. I zahtevat će isporuku u tom i tom roku sa tom i tom na tu i tu adresu. Logističar će primiti taj zahtev, proverit će termine i na osnovu termina za isporuku, šta je termin za isporuku? Vreme kada vam idu kamioni, recimo, na tu stranu. Pa onda ćete vidjeti da li u tim kamionima koji idu na tom stranu tog i tog dana imate mesta da ubacite to što je ono naručeno. Na osnovu svih tih provera on će kreirati nalog za isporuku. Nalog za isporuku piše taj proizvod, tu i tu količinu, isporuči tamo. I realizovat će tu isporuku, pratit će da ta isporuka bude realizovana. Nakon dobijenja potpisane otpremnice od strane klijenta koja je dokaz da je ovo primljena, on će zahtevati naplatu od financija, financija će kreirati račun, račun će biti poslat i ceo proces je završen. Sad, šta je dobro u ovom procesu? Pa, zvuči dobro. Sa malo reči možete da ga opišete, zvuči efikasno proverava se kreditni rejting. Sigurno je računanje. Međutim, ono što je loše, a mnogo loše, jeste da ako prodavac pozove računovodstvo i kaže mu, Mikov, daj mi kreditni rejting za termoinženjering. On proveri kreditni rejting i kaže 5,3, ok, upiše 5,3. Međutim, on nije rekao 5,3, nego rekao 5,7, samo što to nije čulo dobro preko telefona koji ima sredstvo komunikacije. To može da znači ogromnu razliku, tih 0,4. Ista priča može da se desi taj poremećaj u komunikaciji bilo gde, bilo u kojoj od ovih strelica. I mnogo loše stvari mogu da se dese ukoliko se radi o velikoj narudžbi. Može roba da bude odneta na pogrešnu adresu, u pogrešno vreme. Može da bude račun poslat na pogrešnu adresu. Može da ceo proces bude realizovan na osnovu pogrešne informacije o rejtingu klijenta itd. Zašto je to tako? Proces postoji. Vi ovdje imate sve ove nekakve su neke aktivnosti i od ovoga možemo napraviti ovo. Međutim, ovi ovdje računari nisu integrisani. Evo vam kako to izgleda kada integrišete proces.
tako što su računari ti koji vrše, koji praktično proces realizuju. Računari su ti koji razmenjuju informacije, a ljudi su tu samo da prate stvari i da unose informacije korišćenja tih računara. Imate klijente koji naručuje proizvod preko web sajta, uopšte se ne obraća prodavcu telefonom. Sistem za prodaju od računovodstvenog sistema automatski dobija kredit rating, automatski ocenjuje klijenta i može da u tom slučaju pošalje SMS prodavcu i da kaže dobili smo narudžbinu, evo, to je narudžbina, kreditni rating je taj, moja preporuka je da se ide dalje, šta želeš da se uradi. Zašto je taj korak takav, zašto traži ljudsku intervenciju? Zato što nekad hoćete da postupite i mimo preporuke na osnovu kreditnog ratinga. Važno vam je da probate što više. Važno vam je da probate više što više tog proizvoda što imate previše nalađe. Proces se nastavlja nakon te ljudske intervencije. Prodavac potvrđuje ili otkazuje. Sistem za prodaju komunicira sa logističkim sistemom, zahteva plan isporuke. Ovaj setor proračunava, zahteva proveru od menadžera logistike koji potvrđuje ili otkazuje nalog za dostavljanje. Dostava se vrši, unosi se otpremnica i logistički sistem javlja po finansijskom sistemu da se generiše račun. Očigledno da imate manje ovih strelica u ovom procesu, imate više ovih tanjih strelica, ljudi su neprevaziđeni kada treba da uradite nešto kreativno, ljudi su neprevaziđeni od strane računara, bilo kakav da je software u pitanju, kada je u pitanju donošenje nekih važnih odluka. Međutim, kod ovih mehaničkih stvari, kao što je dostavljanje prostih informacija, to jednostavno ne mogu da pariraju računara. Zato što će ova dvojica, pre nego što razmeni informaciju o kreditnom ratingu, da se priča o tome šta je Chelsea radio u Ligi šampiona i šta ima novo na izborima i okrenut će više tema dok ne dođe do nove informacije. Nešto će se potrošiti vreme nego što će informacija bude da se prenese na pogrešan način. Zato je važno, između ostalog, da imamo model. Zato što kada model procesa izvršava računar, onda u proces možemo da verujemo mnogo više nego u proces koji se izvršava samo na osnovu dogovora između ljudi, odnosno izvršioci pojedinačnih aktivnosti. Kada pravimo model, na šta mislim? Ovo je možda najvažniji slajd danas. Prvo, razmišljamo o tome gde su granice procesa. Kako proces počinje i kako se završi. U prethodnom slučaju, proces počinje po prijemu naručbe. Tako. Završava se po isporuci računa. Tako je bilo predstavljeno. Proces prijave ispita počinje sa objavljivanjem informacije o ispitnom roku. Ili možete da kažete sa prijemom ispita. Proces prijave ispita se završava sa štampanjem zapisnika sa ispita. Recimo, radi se o procesu prijave i polaganja ispita. Kada razmišljate o vašem procesu, a verovatno ste već počeli da vrtite u glavi šta biste mogli da radite, vi već sada možete da razmislite o tome gde vaš proces može da počne, gde se završi. Vaša je odluka. Kada budemo razgovarali o temama, vi ćete odlučiti gde će proces početi, gde će se završiti. I na taj način ćete odrediti njegovu složenost. Ko proces započinje? Gde se proces završava, kada proces počinje i zašto? Ko su učesnici procesa, koje su njihove uloge? Ko sve doprinosi da se taj proces završi? Ko sve vršite aktivnosti? Koje aktivnosti? To je nešto što treba da znate. Šta se prvo radi, šta se posle radi? Logika odvijenja, redosled odvijenja. Ko je odgovoran za korake procesa? Da li se toliko procesa vrši uslovno odlučivanje njegovim narednim koracima? Da li u vašem procesu imamo situaciju kao malo pre, treba se pitamo za kreditni rating da li je manji ili veći od određene vrednosti. Da li u vašem procesu imate situaciju da moramo da se pitamo koliko puta je taj ispit polagan od strane studenta koji ga prijavio? Sigurno će toga biti, jer bez toga vam neće umašati proces. A u bilo kom domenu možete da nađete neki takav korak. BPMN, standard za grafičko modeliranje, ona notacija koju mi želimo da koristimo, prilično je jednostavna, u stvari već sam dao neke elemente ovde. Evo ovde imate dva primera procesa, oba su prilično jednostavne, vaši procesi neće možda biti tako jednostavni, ali već ovde možete da vidite kako će on izgledati. Na osnovu slike gore
vi možda možete čak i intuitivno da je tumačite, da razumete šta se ovde zbiva. Imate neke kockice koje očigledno predstavljaju aktivnost. Te kockice se nalaze u nekim od ovih kanala. Svaki od tih kanala je određena osoba, određeni akter procesa. Znači, tako, na taj način se definiše odgovornost na izvršavanje određene aktivnosti. Strelice ukazuju na tok, ukazuju na tranzicije, redosled odvijanja određenih aktivnosti. Ovaj rom, ovdje se krstićemo unutra, vi već vidite, imate tekst decision approved denied, ili recimo da denied. Očigledno to nešto, neko mesto u okviru kojeg se pitamo, to je ono uslovno odlučivo. Pitamo se u kojem će tokom dalje proces ići. Imate onaj da proces počinje onim krugom jednim, koji je tanju ima kulturu, imate krug koji ima debnu kulturu. Ovaj krug koji ima debnu kulturu je simbol za završetak procesa. Krug koji ima tanju kulturu je simbol za početak procesa. On nema nikakvog značaja, samo obeležava da se tu proces, da tu proces počne. Ova notacija može da izgleda drugačije, zato se namjerno stavio u drugu sliku. Ali kako će ona izgledati, potpuno je nebitno i zavisi od softvera u kojem radite. Ono što je bitno jeste da je sve to BPMN i svaku od tih slika vi ćete moći, na svaku od tih slika možete da prepoznate elemente koje ćemo koristiti za modeliranje. A da li je ono u boji ili nije u boji, potpuno je sve jedno. Sad, rekli smo da nam srpski jezik, prirodni jezik koji se koristi za razmenu informacija o nečem, bilo čem. Možete koristiti da srpski jezik da opišete proces. Znači, srpski jezik je formalizam, prirodni jezik je formalizam koji možete da iskoristite da opišete proces. BPMN je formalizam koji možete da koristite da opišete proces. Znači, tu ga stavljamo u isti rang. Šta su elementi formalizma srpskog jezika? Rečnik i gramatika. To su pravila koje vi koristite da biste mogli da formulišete iskaz koji neko drugi može da razume. Takođe u BPMN imate pravila, imate rečnik i gramatiku. Rečnik je niz elemenata, od kojih svaki ima neko značenje, kao što reči ima svoje značenje, a gramatika vam je niz pravila koje morate da imate na umu kada proces modelirate. I, na primjer, pravilo. U jednu aktivnost može da se ulije samo jedno meso. Ne mogu dve, može samo jedno meso. Pravilo. Ako hoćete da vršite granje procesa, koristite element bezuslovnog granja. Pravilo. Na sličan način možete da prepoznate analogiju sa prirodnim jezicima. E sad, koje su to, koji su delovi tog rečnika, koje su to pravila? Objekt tokova, aktivnosti, događaj, vezna čvora, objekti veze, tranzicije, asocijacije. Svi lines, grupisanje, kategorizacije, aktivnosti, prema odgovornosti, izvršenje i artefakti koje nećemo da se bavimo. Šta je sve, svaki od ovih objekata, vidjet ćete na sledećem slajdu. BPMN aktivnosti reprezentuju nešto što se čini u okviru jednog procesa. BPMN aktivnosti su vam osnovni elementi. Proces se sastoji pre svega od aktivnosti. I prva stvar koju treba da radite sa jednim, kada modelirate proces, jeste da prepoznate koje su njegove aktivnosti. Aktivnosti u okviru procesa obrade narudžbine, malo pre. Aktivnosti su prijem narudžbine, aktivnosti su provere kreditnog rejtinga, dostavljanje kreditnog rejtinga, aktivnosti su kreiranje narudžbine u računarskom sistemu, aktivnost je izdavanje naloga za dostavu, aktivnost je terminiranje, aktivnost je dostavljanje računa, sve su aktivnosti. Vi ih modelirate s pomoć BPMN aktivnosti. Šta je BPMN aktivnost? Aktivnosti mogu da budu različitog tipa, ali mi nećemo se u to da ulazimo. Što BPMN notacija jeste malo složenija jednog dela koje će vi raditi, aktivnost se obnaže u kockicu. U okviru kockice stavite naziv aktivnosti i to je to. Sad, naravno, vidjet ćete kad budemo počeli da radimo, nije baš tako jednostavno, ali od toga se polazi. U aktivnost ulazi jedna tranzicija, izlazi jedna tranzicija. Uvijek. Samo po jednu. U okviru aktivnosti ćemo definisati nešto što se zove variable autopropije. Aktivnosti mogu da budu manualne i automatske. Ako su manualne, to su aktivnosti koje izvršavaju ljudi. Ako su automatske, to su aktivnosti koje izvršavaju računar. I vi ćete to moći da realizujete u vašem procesu. U vašem procesu vi ćete moći da predvidite aktivnosti koje izvršavaju računari. Ne izvršavaju ih ljudi, ne izvršavaju računari. Ako vam takav software bude, proces. Aktivnosti mogu da budu početne i završene.
početna ona zelena, zeleni krug, završena je crveni krug. Aktivnosti mogu da čine druge aktivnosti ili podproces. Ako imate neku aktivnost, a želite da je mikromenadžujete, onda ćete tu aktivnost da razbijete na sitne zadatke. Međutim, sa stanovišta interesa modela procesa možda ne želite da komunicirate svima, već ćete staviti samo jednu aktivnost koja će biti složena aktivnost, recimo podproces. A u nekom drugom delu dokumentacije ćete detaljnije opisati uz pomoć aktivnosti koje čine ovu aktivnost. Naprimer, znači, čisto da vam ilustrujem to o čemu pričam, ovo je podproces i mi ga vidimo kao jednu aktivnost. Međutim, u okviru tog podprocesa imate druge aktivnosti, i taj niz aktivnosti, logika njihovog odvojenja čini pod proces. Ali on za nas u crnoj kutiji, zato što tako žao. Aktivnosti mogu da imaju rok i definisanu akciju ako je rok istekao. Znači, postoji mogućnost da kada se nešto nepredviđeno desi u okviru jedne aktivnosti, možemo da okinemo nešto što se naziva obrada izuzetaka i na taj način možda rešimo neki problem koji se pojavi. Zašto obrada izuzetaka nije deo procesa? Pa jeste, ali vi imate više nivoa u okviru kojeg možete da reprezentujete jedan proces. Ono što nas interesuje jeste tok odvijenja, onaj podrazumevan. Ova sitna trevica, podprocesi i obrada izuzetaka je nešto što moramo da imamo dokumentovano, svakako, to ćemo to od vas tražiti, vi ćete raditi samo ovaj osnovni proces, ali je to nešto što se definiše posebno, da kažem. Tako, čisto zbog kompleksnosti, inače, ako sve definišete u okviru jedne šeme, jedne grafičke predstave, onda će vam trebati sva četiri ova zida da predstavite procese, jedan proces, složeniji proces koji se obavljaju nekom preduzeću. Učesnici procesa postoji jasno predviđeno u okviru softvera sa kojim radimo, u okviru BPMN notacije, šta tačno može da bude učesnik procesa. Može da bude čovek, može da bude uloga, može da bude organizaciona jedinica, može da bude resurs, može da bude skup resursa, može da bude sistem. Čovek, kada je učesnik procesa čovek, onda se obično podrazumeva da se tačno zna ko je čovek. Ako je uloga roba, onda možemo da kažemo učesnik procesa je prodavac. Ne znamo da li je prodavac Mika, Pera ili Laza, već je prodavac, to je roba, uloga. Učesnik procesa može da bude organizaciona jedinica, logistika može da bude odgovorna za odvijanje neke aktivnosti. Ko će iz logistike to raditi, to je već deo njihove interne organizacije. Resurs, skup resursa i sistem je nešto što nećemo ulaziti, što nećemo koristiti. Aktivnosti mogu da budu sinhrone i asinhrone. Čisto da znate, znači, to nije nešto što možemo modelirati uz pomoć BPMN procesa, ali jeste nešto što je važno za modele procesa koje interpretiraju i realizuju računari. Naprimer, kada imate dva računara koja komuniciraju, jedan računar traži neki podatak od drugog računara. Taj računar, taj podatak ima u okviru svog sistema, može da ga dostavi odmah. Tog trenutka po zahtevu. Ovaj to zna. I onda je predviđeno da aktivnost dobijanja te informacije predstavlja aktivnost koja će se odvijati u kratkom vremenskom periodu i samim tim sistem će na neki način biti blokiran dok on čeka da tu informaciju dobije. Međutim, koliko se zna da je potrebno određeno vreme da se do ove informacije dođe, onda će ovaj poslati zahtev za nekom informacijom i nastaviti sa realizacijom svog procesa. A u taj proces će ovaj račun, ovaj akter, tu informaciju dostaviti u trenutku u kojem je ona spremna. I onda će ta informacija doći na pravo mesto i ovaj će moći da nju koristi za odvijanje procesa. E onda je to asinhrona komunikacija, asinhrona aktivnost, asinhroni deo procesa. Očigledno, ako tražimo analogiju u ljudskom ponašanju, razmene informacije među dvoje ljudi, ako
hoćete da nekog pozovete telefonom i da dobijete informaciju, očigledno dok razgovarate s telefonom, vi ne možete ništa drugo da radite, vi ste blokirani. I vi morate da pozovete, postavite pitanje, da sačekate odgovor, spustite slušalicu. Međutim, postoji drugo rešenje, šaljite SMS poruku, nastavite da radite. Ta SMS poruka će doći tamo gde treba, on će, osoba koju ste poslali zahtev za neku informaciju, će tu informaciju poslati ponovo SMS poruku. Međutim, ste nastavili, vi radite dalje. I kada dobijete poruku, dobit ćete signal o tome i tu informaciju ćete moći da iskoristite za dalje. Znači, to je analogija između asinhrone i sinhrone komunikacije, odnosno asinhrone i sinhrone aktivnosti. BPMN vezni čvorovi. Rekao sam vam da je logika odvijanja nešto u okviru koje možete da naići na granjenje procesa, da se proces odvija paralelno u dve različite grane ili u jednoj ili u drugoj. U zavisnosti od toga da li imate paralelno ili ekskluzivno, imate dve vrste granjenja. Imate bezuslovno granjenje, znači gde se proces odvija tako što ide kroz obe grane, ili kroz jednu ili kroz drugu, nebitno. I imate uslovno granjenje u okviru kojeg pre granjenja vi donosite odluku kojim putem, ne vi, nego proces, donosi odluku kojim putem će proces dalje ići. Postoje BPMN elementi za definisanje ovih granjenja. Exclusive gateway služi za uslovno ekskluzivno granjenje, paralel gateway služi za bezuslovno granjenje. Kada se proces grani u dve ili više grana, posle negde u daljem toku će se možda i sažati. Možda će biti potrebno da se sustiču informacije ili aktivnosti iz dve ili tri grane u jednu, da bi se proces, da bi se definisao samo jedan kraj procesa. Onda u tom slučaju imate iste ove elemente, samo što ih koristite kao elemente koje vrše sažimanje. Zato ima to gde piše paralelno bezuslovno granjenje ili sažimanje. Nema tu uslovno sažimanje. Znači, postoji samo bezuslovno sažimanje, zato se koristi ovaj paralel gateway za to. Sve ćete to vidjeti kad budemo počeli da radimo. Vezi između aktivnosti su postavljaju elementima koji se nazivaju tranzicijama. To je glupost, to je ista reč, veze tranzicije. Samo ja ovdje naglašavam tranzicije zato što se tako zove i u softveru. Njima se može definisati uslov za prelazak na sledeću aktivnost i imati tipove tranzicije, uslovne, bezuslovne, ali ćete bezuslovne najviše koristiti. To su aktivne tranzicije koje se koriste za, koje pokazuju na to kojim se redosljivom dvije aktivnosti. Imate isključujuće, izuzetci, podrazumljeni izuzetci, mi ćemo koristiti ove izuzetke kod uslovnih grana. I imate nešto što je, da kažem, do sada se postavilo najteže, korišćenje varijabli procesa. Možda zato što ima određeni informatički prizvuk, možda traži neku informatičku intuiciju. Mislim, ovo je sad moja pretpostavka, mislim sklon baš tome da provedem 100%, ali jeste malo stvar koja može da bude iz domene informatike, ali nemojte se dati, nemojte se uplašiti. U pitanju su vrlo jednostavne stvari, ja to što se tu sa pričom obično pripisujem tome što jednostavno vrlo često ljudi imaju otpor prema novim stvarima, a ovo je možda nova stvar i onda sa njom imamo problem. Naime, da biste vi uopšte jedan proces realizovali i implementirali, vi to radite pre svega da biste stvorili neku vrednost. Ta vrednost može da bude efikasna proizvodnja, može da bude maksimizirana prodaja, može da bude minimalno korišćenje prevoznih sredstava. Znači, vi želite da ostvarite neki efekt. Šta god da želite da ostvarite u preduzeću, taj efekt ćete vi proceniti ne tako što ćete otići kod svog direktora i podneti mu izveštaj na četiri strane, gde ćete mu reći da su troškovi u ovom segmentu smanjeni 10% zato što je Mika prestao da radi na ovom poslu, nego je prešao na onaj, pa su prebacili onaj resurs koji smo koristili u prethodnom procesu, upisali u dokumentaciju koja je dostavljena, Lazi koji je pozvao telefonom i tako dalje. Direktor će vas ovaj izbaciti iz kancelarije.
nego ćete vi doći kod direktora i kazat ćete da iskorišćenost vozila smanjena za 10% zadnji mjesec dana. Tačka, ništa više. E sad, da biste vi mogli da znate koliko je smanjena iskorišćenost vozila, vi morate da znate koliko je to vozilo prešlo. Morate da znate koliko naloga za isporuku je to vozilo realizovano. Morate da znate kolika je težina tereta koje je to vozilo prešlo. E sad, sve to su neki podaci. Težina je podatak koji iskazujete brojem, prosti brojem, 20 kg, 50 kg, 100 g. Rastojanje pređeno, opet brojem, 10 km, 2,5 km. Angažovanje vozača, opet brojem, 20 sati je bio angažovan prošle nedelje, 30 sati planiramo da ga angažujemo sledeće nedelje. Ti brojevi su nešto što nastaje u okviru procesa. Zašto nastaje? Pa vi ne možete da gledate u bok da znate koliko će kilometara preći taj kamion. Imate neki plan, međutim, imate nepredviđene situacije. Imate situacije da je neki put, da se neki put asfaltira. Ja kažem, ovo je vam jako poznato, ne postoji veoma česta situacija da se negde pravi kružni tok. I zbog svega toga, vi jednostavno ne možete da znate koliko će kilometara preći. Kad ćete saznati? Pa saznaćete kad se izvrši svaka aktivnost dosta. Jer će u okviru te aktivnosti nastati informacija. Koja je informacija? Informacija o pređenom putu kamiona koji je vršio prevoz. I to je to. Te informacije koje nastaju se skladište u softveru, beleže se negde u nekim fiokama, a te fioke nazivamo varijablama. Zašto su to varijable? Varijabla je reč koja ukazuje nešto promenljivo. To je se još i promenljivo. Zašto su promenili? Pa zato što nekad u jednoj fioci možda bude 20 km, sutra će biti 25, preksutra će biti 13. Znači, te stvari se promenjuju od isporuke do isporuke. Ista stvar važna sa svim ostalim informacijama koje nastaje. Asocijacije se koriste su postavljene veze među aktivnosti artefakata za koje smo rekli da nećemo da radimo s njima, prema tome i asocijacije da nisu važne. I poslednji bitan element su ovaj swim lanes, on nam je bitan. Videli ste, pokazao sam onu ilustraciju jednog procesa i rekao sam su swim lanes oni kanali u okviru kojeg stavljamo sve aktivnosti koje izvršava akter koji reprezentuje taj kanal. Pošto ne postoji srpska reč za swim lanes, ja sam ostavio swim lane, tako ću ga koristiti. Šta da radimo? Swim lane je staza u bazenu, a BPM notacija u BPM rečniku se to zove swim lane i želimo da koristimo standardne termine, pa ćemo i ovaj standardni termin koristiti. Ovi swim lanes mogu da budu vertikalni, mogu da budu horizontalni, to ćete moći se tako da realizujete i ono softveru i vertikalno i horizontalno, šta god radili, potpuno sve jedni isti modul dobijate. Rekli smo da ovo preskačemo i na samom kraju, software sa kojim radimo je Together Workflow Editor. Ovdje imate prezentator, imate adresu na kojoj možete taj software skinite. Vodite račun. Ako kliknete na download odmah, skinut ćete verziju softvera sa kojom ne želimo da radimo. Neću da vam sad objašnjam zašto. Ono što treba da radite jeste da pronađete link Browse All Files, tu je, na toj strani. To ćete posle sami uraditi, naćete javne folder, skinut ćete verziju, kliknut ćete na 5.0.1 i tu verziju ćete skinuti. Skinut ćete exe file, izvršni file. Treba samo taj file da pokrenete i to ćemo i sad uraditi, čisto da biste to posle lakše mogli uraditi kuće, da čekam, zaista nisam da probleme. I na samom kraju ćete imati instaliran software. Pre nego što krenemo na to, predstavljamo da imate neko pitanje. Znači, da zaključim, šta je svrha ovog predavanja? Svrha je da vam dosadim sa terminima kao što su aktivnost, tranzicija, granjanje, logika odvijenja procesa. I primetili ste da sam jedno 5020 puta iskoristio sve te termine. Želja nam je da vam ti termini uđu u glavu i da postanu deo rečnika kojim ćemo komunicirati tokom ovog ciklusa vežbanja. Zato što kada budemo počeli da radimo sa softverom, ja vam neću reći povežite strelicom aktivnost 1 i aktivnost 2. Nego ću vam reći kreirajte tranziciju između aktivnosti 1 i aktivnosti 2.
Sad, znate šta je tranzicija. Ista stvar važi za uslovno granjanje, bezuslovno granjanje, bezuslovno sažiganje. Kad vam kažem, kreirajte paralel gateway koji se koristi za bezuslovno granjanje, vi ćete znati na što mislim. Vi ćete znati da mislim na ROM sa plusom unutra. Mislim, imate sad pomoć u softwareu sa ovim tool tipovima, ali to su stvari koje treba da znate. To je rečnik koji ćemo koristiti za modeliranje procesa. I samo to, ništa više. Znači, sa ovim dobijete kompletnu predstavu o tome šta sve koristimo za modeliranje jednog.